Dobrodošli, dragi naši, u još jednu paparaco priču sa dobro poznatog mesta. Da, i ovog vikenda vredna ekipa Hype televizije čekala je poznate koji su po običaju bili raspoloženi, pa kako ko, moglo bi se reći. Da li nas to oči varaju ili vidimo Vesnu Đogani? Pa Vesna, odakle ti i Đole dolazite i zašto on beži od naših kamera? On se stidi. Ma bili smo, bili smo u Hrvatskoj i bili smo, pa smo se vratili, bili smo vamo u Nemačkoj, tako da je bilo u Frankfurtu, bilo je super. Znači, malo se nastupalo, a pao je i neki mini odmor. Ma kakav mini odmor, nastup nisam ni spavala, idem sada da se odmorim, kakav crni odmor. Pa Vesna, bliži nam se leto, kada planirate na odmor ti i Đole? Izlazi nam nova pesma uskoro, tako da moram da vratim sve te pare što sam uložila. To je prava žena. To je prava žena. Sve je isplanirala unapred. Eto, Đole, barem ne moraš da se raduješ odmoru. Vidimo se, ćao! Ni Francuska, ni Švajcarska, nisu tvoja sudbina, zove duša balkanska. A evo ga i naš omiljeni Boban Rajović, koji radi punom parom, iako mu je noga u gipsu. Gde si bio, Bobane, i kako je bilo? Gdje? U Stuttgartu. Kako je bilo? Bogu ti reći da je bilo fenomenalno. Fenomenalno, tako povrijeđen, ali sam uspio da održim nastup, bilo je super, super, super. Gore neki praznici, dosta ljudi otišlo ovamo, ali bilo je puna diskoteka i sve je bilo to. Hoće li biti prostora za neki letnji predah, Bobane? Pa pun sam, pravo da ti kažem, nekih 40 nastupa za 38 dana. Može, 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 mora. Mlad sam ja još, naravno da mogu. Pa jesi, dobro. Hvala ti puno i želim. Zdravo bili, zdravo bili, sve najbolje. Pevač Radiša Trajković-Đani, ma koliko hteo da izbegne kamere i paparace, nije uspeo da izmakne našoj ekipi. Kako je bilo sinoć, Đani? Nikako. Šalim se, bilo super. Pa s tobom noćanim na pamćanju je super, a? Pitaš me glupa pitanja, čuji kako je bilo. Ali baš sam umoran, najiskrenije. Ja 3 dana nisam spavao, znači otekli mi noge, ne mogu hodam. Kao invalid za vrat. A šta bi Đani sebi poželeo nakon burnog vikenda, ako ne... Odmaranje. I dok smo pratili Đanija do parkinga, ugledali smo i Andreanu Čekić, i to u pratnji njene majke Sonje, koja je pomislila da će beg u lift sprečiti našeg Dušana da dođe do izjave. Šta te zanima? Dajmo da pitamo za one cipele na proslavi Darkovoj. Mama kaže da si izgubila. Našli smo ih. Mama ih je izgubila, to se postavilo, samo da se zna. A moramo i mamu da snimamo, mnogo ličite. Hvala ti. Pobeže Andrijana koliko je noge nose. Srećo pojavi se. Stiže i lepa Sanja Vučić koja je ponovo pokazala kako to rade pravi profesionalci, kulturno i bez sujete. Gde si bila ti, lepotice? Bila sam u Beču. Kako je bilo? Odlično. Iznenađujuće, baš dobro. To je... Zašto sam skromna? Bilo je super. Ne mora da uzinađeš 10, vrati. Koliko si spavala? Izvaš lepo kada si spavala? Nisam... kako me lažeš, voliš da me lažeš. Nisam spavala uopšte, zapravo. Možda sam sad uhvatila možda sat vremena u avionu, tako da idem sad kući da... Zakucam do 6 popodne. Dobro, kaži mi, na poslovnom planu si imaš puno nastupa za valeta? Da, baš mnogo, čak i previše. Mislim da sam sebi zadala malo prevelik zalogaj i još... Sad preko leta nekako planiram da krenem i sa izradom albuma, tako da eto, do oktobra bi valjalo da sve to završim. Sve više njenih kolega se odlučuje da snimi album, a nas je zanimalo šta ona misli o tome. Pa meni je to, što se meni tiče, to je odlično, zato što smatram da se u tom smislu onda muzika vraća na nekog velika vrata i da će možda i kvalitet malo da se poboljša. Mislim, ne kažem da sada ne valja, nego u smislu... Može biti bolje. Može biti još bolje, tako je. Tako da smatram da albumi... imaju neku svoju svrhu prevashodno, a to je neki koncept muzički prevashodno, tako da eto, to je možda nešto. Odmah nakon što smo ispratili lepu Sanju, naišao nam je budući mladoženja Bora Santana. Gde si bio, Boro, i kako je bilo? Odlično, Hanovera smo bili, u stvari u Bremenu, jednu svadbu smo radili. Odlična ekipa je bila, bila je tu koleginica Jana, evo sad će da izađe i ona. Tako da eto, malo smo umorni, ali dobro, od jutra sputujemo. Kako je Milica, bila je kod nas na hajpu pre neki dan? A, pa evo je, upravo ide, sad ona dolazi po mene. E, dobro, da vidite vaš susret. Da. Kako idu pripreme za svadbu? Ona je rekla da ste odložili za sledeću godinu. Pa ne, nismo ni odložili, razmišljali smo da li bude u septembru ili da bude u sledeću godinu u maju, ali bolje nam je možda u maju, jer imamo cijelu zimu, a se pripremamo, sad ide leto i znaš kako, da ne bude navrat na nos, to je jedini razlog.
a onda nam se pridružila i lepa Milica, koja nije krila oduševljenje nakon gostovanja na Hype televiziji. Bilo mi je odlično, stvarno, zaista sam zadovoljna. I komentarima, i emisijom, i stvarno. Baš ove za cvete, očekaš ga. Pa dobro. E, ovo je stala je na vreme, sve ja zovem kad sam sletao, rekao, aj baš da vidim da li će da li je krenula kad ona evo kaže stiže za 5 minuta i tako da je. On je bio u šoku da ja nisam kasnila, ali ovaj... Na vreme zajedno. Ali dobro, s obzirom da sam došla kući u 3 jer smo imali sinoć baš dosta posla i u salonu i posle toga neku fotoshooting kampanju, veruj mi, u 3 sata sam završila, stigla kući, tako da radimo punom parom i on i ja, kao što vidite. A onda nam je, kao što je Santana najavio, sletela i Jana. Ali nismo se našli barabar sa njom jer je uporno odmahivala rukom uz izgovor da je umorna. Dobro, Jano, budi pozdravljena i želimo ti da se napokon odmoriš. Bara, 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 bar, ista vatra, isti žak, i ja uvek bar, uvek bara, bar. Za kraj smo videli i Leona, koji nam je najavio svoj veliki comeback. Evo, vratio se bukvalno iz Hamburga sad. Kako je bilo? Super, savršeno. Jel si se odmorio, nije ti bilo jedno vreme na javnoj sceni? Pa odmorio se realno i evo sad se vraćam ono, baš ono punom jakom sjaju. Kakvi su ti planovi? Pa imam neke duete koji su baš ono jaki, vidjet ćete, i imam solo pesme koje ću isto da odradim, tako da do kraja godine ono, očekujte povratak baš jak. I kako mi volimo da kažemo, vidimo se sledeće nedelje na istom mestu u isto vreme. Doviđenja!